Ha? Un zbor știat că s-a ieșit. S-a dit de aleu stranul tam. S-a dit de aleu. Asta se ne aleu stranul tam. Vi ste sad pregradili da ide na tam. Ovi koji su radili, a ide jedan deo još dole negdje, ali sve se sad sam to vam. Dobro, ajde da mi kažete, da vam kažem dobar dan, ipak je bolji dan nego što je bio juče, ali tako? Da, u svakom slučaju. Ovo je, odakle ide ovaj potok? Iz Vire, gore iz brda, Valjin do. Kad padnu kiše, kad ima dosta snegova, znaš, izbije vreo. Da? I onda vrši potop i levo i desno, i Zvorski atar i Berijonski atar. I juče su reagovali iz opštinskog štaba i došao čovjek bagerom. I šta je urađeno ovdje? Tu je sve išla voda, evo. Voda je išla ovo, je tako? Selski put, ne selski put, da. Tu je sve voda išla i poplavila dobro. Da. Ovamo gdje smo mi prošli. I šta, je, šta su oni uradili? Znači pregrađivanje sad puta, zapravo pregrađivanje reke da ne ide ni iz put, nego ide sad ni za matištu vadu, jedan deo, jedno 50 metra, onda opet skreće voda u njive, u izvorski atak. Vraćate je u izvor, da. A ide malo tamo i, ide malo i u vašu stranu. Znači, kanal nije očišćen uopće. Evo ti, ovaj čovjek sad tu radi, nešto radi, i tu je po voda. Evo ga, da, da, da. E šta treba da se faktički uradi da bi se ovo rešilo? Trajno da se reši? Trajno da se reši, treba da se očisti postojeći kanal koji je ranije postojao ovde, a sad je totalno urasto, znači u šiblje, u granje, izoran, preoran, zatrpan, tako reći. Znači treba da se očisti odavde pa sve do kaptaže za vodu, do pumpe dola. Dobro, normalan tok ove potoka gde? Ova vodica presuši u toku leta. Ulazi samo kad su velike vode, kad su velike kiše i snegovi. Onda izbiju ta vrela. Aha, i ide od izvora, od tuda. Tu gore, znači iznad Berilovca, iznad izvora postoji vrelo. Dobro, a kažite mi, ovdje je sve voda išla? Voda je išla niz put, juče, prekjuče, dva dana. To je taj atarski... To je išlo je atar sela Berilovca. To je nekategorisani put kojim vi da idete. Koji se povezuje izvor Berilovac. I to je bilo neprohodno sve? To je neprohodno bilo. I sad je neprohodno, s obzirom da je pregrađen... I sad znači... Stavljena brana. I sad je da, a vi nastavljate tamo dalje, tako? Dalje, i u tome izvor iza potoka. Ali ovo je sve blato, znači da se voda povukla skoro? Voda se povukla, najverovatnije... U toku noći. U toku noći? Da. Dobro, šta ako nova kiša bude? Ako bude nova kiša... Ovdje je put, faktički je put ovdje presečen, jel' tako? Put je presečen, ako budu nove kiše, bit će novih potoka. Ovo je privremeno rešenje. Da. Koje je pomoglo da se povuče voda iz njiva. Da se spreči iz jedan deo jednog atara da atara, a da ode u drugi atar. Da. Jesu sad, na kojoj površini je bila voda? Pa površina je bila sigurno pa više od 30 hektara koliko mogu ja. Sve pod vodom? Sve je bilo pod vodu i to... Je pretilo da poplavi Berilovac? Nije pretilo, ne može da izađe dole, nego je pretilo da ode skroz dole do pumpe, do vodovoda. Do Berilovskog vodovoda je pretilo da ode. Da je nastavilo i noćas da nije juče očišćeno. Ajde da vidimo kako će vidjeti se okrenete, ja sam htio da onog čoveka tamo, da ga poznete vi. Ajmo do njega dole. Ajde. Takav nam je posao. Da sam se uplekao bar malo po truljku, a ja ištao iz vas. Evo, tu je bager i tu su... Ne, bager je uradio, ne, uradio sve, ali to treba da se čisti. To je taj kanal. To je sad urađeno, sad ništa nije urađeno. Evo da pogledajte, evo sad da pogledajte. Dobro, ali je sprečena dalja poplava
ovog dela vašeg. Jednog dela desno od kanala. Sad je s leve strane izvor. A to je tu išao? To je taj kanal. To je kanal vaš. Da, evo ti je ovako. Jedno na drugo. Da, što radim? Bravo. Bravo. Kad priši putem.